God is awesome. Oh my god. Pozdrav moj dragi Mire, došli mi svi u još jedan video. Ivan me zasmejao. Oh my god. Došli u još jedan Pan That Palette Update. Imam ovde malog svata. Gostuje danas u videu. Rekli ste mi u komentarima da vam se sviđa ovaj natural, au natural pristup, malo prisniji, da vam to nedostaje, da volite to, mislim da volite i kao prvo kameru i sve, ali kao sve na vreme malo ako budemo prisniji. Tako da meni je to jako praktično i drago, pošto ja isto volim da gledam youtuber koji snimaju na taj fazon. Samo sam uključila mikrofon, čisto da me bolje čujete, pošto je zvuk je katastrofa na telefonu. Tako da možemo odmah da pređemo na ono što je najbitnije. Znači, prije svega, prošli mesec smo izostavili zbog frke i zbog svega, nebitno, nije ni bio neki ne znam kakav napredak da vam pokažem, ali zato ćemo sad, tako da ne znam sad ni koji je ovo put, update 8 bi trebalo da bude po prvišo, ali nemam pojma. Uglavnom, znači pod broj 1, prva stvar i ono što je najbitnije, jeste da sam konačno potrošila sliku u paletu The Originals. The Originals je nestala u potpunosti i snimila sam znači ove MTC i ostala mi u toj kotari gde su MTC, tako da neću sada silazim dole po njoj, ali svakako ćete vidjeti tamo u tom videu. Ne znam koji ću propustiti, da li ovaj ili taj, ne znam. Ona je otišla, bilo je još dve, tri neke senkice, to sam ja nešto mazala, ona je dvite jade i to je konačno otišlo. Tako da sada imam da vam pokažem update za ova dva trežera ovde. Krenut ćemo sa Fenty paleticom. Evo možete ovde da se vidite. Znači, obožavam ovo pakovanje. Pre cute. Joj, jede me mrav! Oh my god. Pa mislim, stvarno kolega. To slepiću. Pa malo pre sam ja krenula da snijem ovde s druge strane, međutim toliko je zaslepljuće sunce, znači nema šanse. Uglavnom, ovo je prva paletica koju ću da vam pokažem. Dokle smo stigli. Sad ćeš biti u oči, Ivaniću. Kreni se na ovu stranu. Pa možda ovo gledalo ili nešto, pa te... Pa pokrio. Pa neću da se nešto otme kontroli. Pa sedi tu, nemoj me nervirati. Nekaj. Što si bože. Uglavnom, da, to sam skontala da ću da vam pokažem. Videla sam to ko Čeriš pricipistala i T6, ona to uvek radi, ja znači ne znam zašto to nisam prisvojila, to pravilo. Ona pokaže sliku, znači od prošlog update-a i onda uporedi. Tako da trebalo bi to da uradim i uvijek to hoću i zaboravim. Uglavnom, tada, ovako izgleda trenutno. Nećete ništa blindovati, Ivaniću. Držimo gledalo na opačke. Ovako izgleda trenutno stanje Fenty Beauty paletice. Evo ga. I ima dosta napretka. Znači, Midnight Bolt je otišao do kraja. Ovo je prvi prazan pan u Fenty Beauty paleti koji sam uspjela da ispanujem. Ali, kao što možete da vidite, znači, ovdje ima 1000 nekih polupraznih, znači... Pazi ovo, rašireni su panovi maksimalno. Znači, ono što mogu da vam kažem jeste da, samo da imam, moram da izokrećem sve živo, znači Space Out, to je ova ljubičasta, nju sam baš dosta koristila. Koristila sam je uglavnom mokru i onda onako bude lijepo taj te šljokice i taj gloss, baš nekako se, ne znam, sviđa mi se više kad je pokvasim. Zatim, ove bele, obe sa strane, znači Milky Way i Ozone, njih sam obe trošila, ova i ova, baš dosta. I ovo brown, kako se zove ova brown? Ekstraterestrial, da. Ekstraterestrial sam baš dosta koristila. Koristila sam i ovu mint. Koristila sam je, bukvalno sam svuda, ono, ovu u stvari, ovu nisam uopšte koristila, a ta se zove Planet X, da. Planet X nisam, sve ostalo jesam pomalo u suštini i onako sam ih i u slojevima, znači da ide samo taj gloss od gore i kombinovala sam, radila sam kao i smokey eyes samo sa ovim glitterima, nisam koristila ništa drugo, nikakav met i to. Koristila sam i sa drugim paletama, koristila sam u kombinaciji sa ovom paletom, tako da onako dosta sam, evo recimo ovu imam kao highlighter, mada to se sad ne vidi, onako jako je suptilno, ali ima divne, divne šljokice i nju sam baš dosta koristila, tako da definitivno mogu da vam kažem da fino to ide, mislim, pored svega što sam kupila novog i što sam htjela da probam i što sam testirala i što sam koristila, znači nove palete vidjeli ste i još ćete vidjeti, ja sam zadovoljna koliko sam potrošila i ne znam, volim ovu paletu, uživam u njoj, divan je glitter, stvarno je predivan, ono, sve najnajne, ovo mi je stvarno jedna od omiljenih paleta ikad. A što se tiče za sljedeći mesec, definitivno hoću da potrošim što više mogu ovih koje su već ovako skoro pa do kraja, a ove ostale unutrašnjosti ću da vidim. Znači ovo mi je sad onako, ovo što je već do kraja doterano, hoću da ga smaknem i to je to. Ne mogu da odolim. Znači to je to što se tiče Fenty palete. E sad idemo na Kylie Beach Cosmetics. Ovako izgleda. Moram da prišetingujete kako sam ih sve očistila, oprala, sorry, da se ne triggeruju gmine. Pošto inače moje palete kad ih koristim su kao da ih je bombom neko razneo. Tako da, vidi ovo, pazite, ovo je level, moram da se pohvalim. I znači, ovako izgleda paleta trenutno. Evo ga. Moram vam reći da sam baš zadovoljna Ultra Gamega. Mislim da od prošlog puta smo oba ova highlightera sam potrošila. Ove u sredini, tri senkice su mi još ostale i onako fino sam ja raširila i te panove. Više sam koristila Fenty, moram priznati, ja sam više koristila Fenty i ovdje sam više koristila ove highlightere. Znači posljednja 2 meseca, definitivno. Probala sam ovaj čak da koristim i kao bronzer, može, ali moraš onu duo fiber četkicu da ti ne bi onako ostavio debelo trag, nego tek malo, pošto je dosta sjajna ova bojica i ne znam, nekako tumači kad je obična četkica. Tako da to je to, ove sam koristila i kao body, ova dva sam oba koristila i za lice i za telo, šljapkala sam se, sjajila sam, znači Ultra Giga Mega. Ove tri koje su ostale gore su onako one klasik, nude, copper, everyday, tako da stvarno se ne brinem za to, otići će vrlo lako i vrlo brzo. Volim ovu paletu, stvarno nisam pogrešila što sam je izabrala za panning, definitivno mogu da vam je preporučim, mislim da je ima na Beauty Bayu, ali ona nova, ona kao deluxe edicija što ima još dodatnih par highlightera, mada ja stvarno ne vidim svrhu, pošto ta dodatna paleta, ta kao nova je... U suštini iste su boje, nema nijedna nova, neka sad ne znam kakva je nijansa, sve je nekako identično, kao i ova, tako da u suštini, mislim, sve jedno. Ali evo još jednom da vam pokažem, tada, kako izgleda, jako sam zadovoljna, stvarno, ove dve formule, ovi highlightera su stvarno premekane, pre onako kao buter. Koristila sam onu Kim Kardashian četkicu, onu što volim da koristim za rumeno, ali onu drugu stranu, onu onako ravnu katastrofa, ona onako gusta i oštra. Nju sam koristila kada sam na telo nosila i stvarno je odlična, a baš sam ono hiper uživala. Tako da, to je to. E sad, što se tiče sljedećeg update-a, nemam neki, iskreno ne znam kako ću ja uspjeti ovo, ne to. Pa u stvari i to i ovo, da koristim nema šanse više da koristim kao body glitter, ne znam, kao senke, Nijem pojma, zabrinjava me kako će ovo otići. Jedino, kaže moja mi, ok za bronzer, ako je pažljivo nanosim u malim količinama. Šta znam, dobro je ova kao highlighter, ali ove, recimo kad bi je nosila onako isto sa sunđerom, da onako mogu da je izblendam i da je utanjim, jer su stvarno dosta su tamne, ali nemam pojma. Svakako, nemam u suštini neki cilj, idem polako, mislim za ove tri ne brinem, pa vidjet ću koliko uspem, ne znam. Tako da, eto, to je to mine što se tiče Kylie Bronze paletice. Sve u svemu, obe palete, ovako kad se zapitam, stvarno su mi ok, uživam i u jednoj i u drugoj. Nijedna mi ne smeta, nijedna mi nije dosadila da sad ono kažem, sad moram da ubacim nešto novo ili da sam se pokajala što sam ubacila to u challenge, stvarno, evo, znači sad je već septembar, apsolutno uživam. Jedino kažem da nemam toliko vremena za njih kad imam dosta novih stvari i onda malo tu dolazi do, znaš, ono kao, moraš dobro da se organizuješ. Inače su mi super, obožavam ih i definitivno mogu da vam ih preporučim od srca. Tako da to je to, drage moje minice. Ljubim vas puno, obožavam vas. Ne znam, kažem da li ću pustiti prvo MTC ili ovo, tu ćete vidjeti tu sliku u paletu. A ovo je sve što se tiče update-a za ovaj mesec. Mi se vidimo u sljedećem mesecu sa Pan That Palette novim update-om. Ostavite mi dole neki komentarčić. Ako vi nešto panujete, recite mi šta je to što vi panujete. I to je to. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Pazi ga, molim te što se one svijesti. Pogledaj ti ovo, vidi ovo. Alo bre, alo, jesi ti panuo nešto, jel? Jesi ti panuo nešto? Pa da, ja.